I ovo je novi video. Danas ću odraditi neku reakciju ovdje na, kako se zove ovo, sve tuče i smiješne scene zatroka, pa ajde da vidim. Gej. Pa što mu ne kažeš još? Čim se prima na ove priče. Ja sam egzotično i purpurno biće, stvarno zaslužujem najbolji tretman. Dobro, ja mislim da ovdje da Brandon ima poremećaj ličnosti, da se zato tako ponaša. Ali taj poremećaj ličnosti trebaju da sredi u mladosti, a ne sad. Evo, radit ću da pogledate taj neki poremećaj ličnosti. Te prima na ove priče. Ja sam egzotično i purpurno biće, stvarno zaslužujem najbolji tretman. Egzotično i purpurno biće, bitno da je ne bio cikarčeno usta i da svaki dan pumpa nikotin u svoj mozak. Zebao sam. Sad nemam taj nek stručan naziv, ali to neka vrsta anarhioznosti. Kada taj jedan želi da upravlja nad svima. Dobro, to može da znači i diktatura kad jedan nad svima, to je više anarhija da niko ne vlada, nego se oni međusobno kolju. Ova pesma neće da se peva u zadrži, hvala puno, doviđenja prijatno, možemo neki drugi To govoriš o sebi i o svojoj čerci. Sa kockarima neće da ima posla. To govoriš o... Joj nogu podmeti. Kiču. Evo, ovo je već neka vrsta, mogu da kažem, apartheida, jer da je to razdvajanje manjina, ali ne u nekom smislu. Može da bude i neka vrsta apartheida. Maminki, idem kuće, ja? Ko bilo me? Picu ću da ti jebem smrdi u pičku, ja? Dobro, udarac je bio i trebalo je da udare zato što je on bio govno od uvek. Ne podržavam kulićke, ali u nekim trenucima može biti dosta zabavno. Jasno. Ne to. Evo ću izlazim odmah kad sam Ko ti je pucao u glavu, Đedoviću? Evo, i sad ovaj Mića, propali roker, sad će on da se raspravlja. Meni se čini da on već ima neku uznapredovalu Parkinsonovu bolest, zato što je već počeo da se grbi. Tako da vidjet ćemo šta će se dalje dešavati i kako će se razvijati tog događaja. Kućeni novinar. Jebo vas onaj ko vam reče da ste za reality. Jebem ti sestru. Popušiš mi kurac, mator. Ovo može biti psihičko i verbalno nasilje. Ali oni ne bi ušli u zadrugu da su normalni ljudi, nego imaju neki mentalni poremećaj, možda nisu u mladosti dobro razvili Edipov kompleks, pa sada imaju neki poremećaj ličnosti kao Brandon. Jebem ti Popušiš mi kurac, matori. Evo ti ga ovde. Evo ti ga ovde. Ćao. Ne, ovo uopšte nije, ja bi stavio ovdje decu za više od 16 godina, ali kada u toj našoj državi vlada taj neki sistem koji je nepravilan, ovo deca ispod 12 godina ne bi trebala da gledaju, ali u našoj zemlji vlada ta neka vrsta sistema koju neće moći da sruše ni na sljedećim izborima, ni na onim tamo izborima, zato što nema ko Vučića da pobedi. Vučić je ubedljivo pobedio sa 64, nešto posto glasova, ne znam da li je to tačno, ali ubedljivo je pobedio, dok je SPS imao samo 10% glasova. Evo sada se ponavljaju izbori i nadam se da će to uticati na Vučićev rezultat, da se smanji, zato što nijednom u Srbiji nismo imali 63% da na nečijoj strani bude, čak ni za vreme Miloševića.
Matori, konjušaru matori, jebem ti familiju i ko... Mangu, crtica lice. Lice kao face. To sam kao imena. Mangu i lice. To. Mama. Ovo smo mi radili kada smo bili 3. razred, a oni imaju po 30 godina i to rade, mi smo to radili u 3. razredu. Mangu, čerka lice. Temu. Da, evo, bilo je seksa, bilo je oralnog seksa i to je to. Hvala. Kakve to veze ima? Zašto on mora sada nama da se izjašnjava kao da mene baš briga da li su oni imali seks, analni, oralni, baš me briga. Što ja moram to da znam? Dobro, to sad on tako kaže, sad ja mogu isto reći. Da kažem sam ja stvor. Postoji li gora reč od toga da je neko stvor, kao srednji... Nek nauči prvo da kaže, rekao i gospodin Šešelj. Kako? Pa briga je mene, ovo je program. Ovo penjenje na 100 predstavlja, izvinite, separatizam i diktaturu. Kada se spoje separatizam i diktatura, nastaje fašizam, tako da možemo shvatiti da je Mića fašista. Kada se vrši linč, žene su se smirano. Mića u pravu. Ovo je Mića u pravu. Došlo si me udario. Pazi, sami ćemo se tučiti ja. Ovako ćete razbiti! Ajde, vidjet ćete! Evo, tući ćete ovako, ćete razbiti! Ćete bio ko konj. Kako ćete tući? Što mu objasnio, pa neka. Ja pričam s njim, nema problema. Čekaj, evo ja razgovaram. Ima ga 2 metra, izašao je iz neke šume. I sada, to je gorštak. Tako da, ko da je iz Maksimirijevske šume izašao i sada, pa da, to je neko gorštačko ponašanje koje uznapreduje uz godinama, tako da za nekoliko godina možemo i kod njega vidjeti separatizam, diktaturu, nacionalnu demokratiju i to se sve spoji i dobije se fašista. Samo mjenišan. Evo, ja razgovaram s šta je bilo. Šta je bilo? Šta ovaj priča? Pošto je ovdje došlo do nekog pokolja, mislim da bi sad trebalo da prekinem video, ali nastavit ćemo i u sljedećem. Evo sad je već kasno. U 1 sat snimam video kao idiot. It's very bored. Tako da, to bi bilo to za ovaj video. Vidjet ćemo se u sljedećem videu. Sad lepo idem ovo sve da izeditujem, da renderujem, da ispravim neke greške ako ih bude bilo i idem da izbacim. Znači, video će izaći negdje oko 1:30, ali video gledajte naravno kad se naspavate. I poruka za večeras, ideš pod mač, bato.